to je se pa ovaj predrag pevač. Pevač? Pevač, iz Lozice. Dobro, a kaži mi, gdje si pevao do sada? Pevao sam svugde. Na svadbama, na ispraćajima, svugde. Aha. A? Dobro, koliko imaš godina? 18. Koliko imaš godina? 19. Koliko stvarno imaš godina? 19. Čekaj, piše ovdje 30. 30. Znači... Pa jel imaš 18, 19 ili 30? 30. Pa što kažeš 18? Molim? Jebi ga. Jebi ga. Ajde sad, stvarno, kaži koliko imaš godina. 19. Je li ti Pele? Eci. Zajebavaš, a? Ja zajebavam. Čekaj, piše 30. 30, 30. Ovdje si, ko je ispunjavao ovo? Caca, ova moja komšinica. Ko? Caca, ova moja komšinica. Pa caca je napisala da imaš 30. 30. A ti imaš 19. 19. Pa nemaš 30 ili 19? 30. 30.